Kaže. Pa ništa. Ne znam s koje strane hoćeš da počneš. Jesi čitao nešto skoro? Završio sam dosta stvari koje sam planirao i neke koje nisam. Što sam posljednje čitao, od planiranog Checkmate in Berlin koji mi je Kevin poslao, mislim poklonio mi je kad sam se rastao sa NH-a, to je bio oprošteni poklon. Bavi se događajima u Berlinu od 45. do 49. 50. godine i o tome koliko su bili blizu do Trećeg svjetskog rata i kako je došlo do podele i... Drugog svjetskog rata? Ne, Drugi svjetski rat je završio, a mogo je da se desi Treći svjetski rat između... bili su blizu Trećeg svjetskog rata. Ok. Da, ja sam čuo, bili su blizu do Trećeg svjetskog rata. Pa sam... Da. I naučio sam neke stvari. I poklonio mi je još jednu knjigu koja je Checkpoint Charlie, koja se bavi dešavanjem u Berlinu nakon podizanja Berlinskog zida. Da, Checkpoint Charlie ono između istočnog i zapadnog, znam to. Mislim da se tako zove i muzej jedan, ili mislim, nebitno. Tako da mi je to sledeće na spisku za čitanje iz te serije Kevinovih preporuka. Treća stvar je Where Law Ends, koja je neka od milion knjiga napisana o Trumpovoj administraciji. To ću da... Okay. Znači, najgora stvar koju možeš da uradiš... Ne. Najgora stvar koju možeš da uradiš je da pokloniš nekome knjigu. Jer mu tako daješ obavezu da je čita, a moraš jako dobro da znaš nekoga, da znaš da je to knjiga koju bi on pročitao. Tako da nemam običaj da poklanjam knjige. I preporučujem ljudima da ne poklanjaju knjige, osim ako nije, ne znam, ako tebi nije ekvivalent Biblije, knjiga koja ti je promenila život i ti hoćeš da neko drugi ima takvo iskustvo, ali i to sam radio i ljudi ne čitaju. Tako da mislim da generalno ne treba poklanjati knjige. Mislim da je to medveđa usluga. Mislim da ako nekome pokloniš knjigu, osigurat ćeš da je neće pročitati. Ili da će čitati sa tolikom skepsom da nijedna poruka neće ući. Treba biti malo perfidan to. Ako hoćeš da neko pročita nešto i uzme poruke iz knjige, treba da mu podmetneš nekako. Ja nisam dobar u tome, ali neko ko je dobar u tome možda bi mogao to da postigne. Ok, znači nećete više nikad kupiti knjigu za rođendan i ako želim da pročitaš nešto, počet ću da citiram nešto mnogo, da bi se ti osetio ugroženim kako ne poznaješ neku materiju i brže bolje to pročita. Mislim da je to generalno bolja strategija nego reći nekome, pročitaj ovo. Jer onda tako daješ nekome zadatak. Znaš, nije. Znači, ovo ti je, imaš spisak od 100 knjiga, evo ti je 101 koju treba da pročitaš. I onda se osjećaš obaveznim da čitaš to. I za razliku od stvari koje, pročitaš 3 strane, kažeš ovo nije za mene, ideš dalje. Hoćeš da pročitaš do kraja jer misliš, pa dobro, ako mi je ova osoba poklonila tu knjigu, možda postoji neki razlog na pretposlednjoj strani zašto misli da treba da je pročitam. To mi jako reminiscira na moj pristup čitanju knjiga koji si ti dekonstruisao i zaključili smo da je neadekvatan ako želiš da pročitaš više od 20 knjiga u životu. Apsolutno. Zato ne treba poklanjati knjige generalno. Da. Izuzetak su... rođendan i teo sam kupim knjigu za rođendan. Ne. Izuzetak su one velike tašan knjige sa fotografijama, slikama, one coffee table knjige, koje možeš da listaš i koje niko i ne očekuje da ćeš čitati od korice do korice, nego kad ti je dosadno sedneš i listaš, to je uvek dobro, to je okej, ali to je više poklanjanje umetničkog dela, a ne poklanjanje knjige. I generalno knjige sa fotografijama, slikama, arhitektura. Imam jednu knjigu od 500 strana gde na svakoj strani je jedan font kao typeface knjiga. To je isto lepo. Ali to su coffee table knjige, ne standardne. I šta još? I čitam trenutno Wild Problems Russa Robertsa, koja je knjiga. Mislim da mogao bih za par sati da zbrzam, jer priča o, mislim, jednostavna je poruka je
kod kompleksnih problema, kod kompleksnih situacija, ne komplikovanih, racionalne metode odlučivanja ne funkcionišu. I zato mora da primeniš emocije, mora da primeniš druge, intuiciju, druge stvari. Ali nema ništa o razvijenju adekvatne intuicije, mislim. Pa nisam još toliko duboko došao. Tek sam kod 4. poglavlja. Okay, mislim, u razmišljanju sistema i zašto ekspertiza u određenim domenima je vrlo jasno definisana i znaš koje su ciljna stanja, a u određenim domenima je jako nejasno definisani i u toj nejasnoći se dosta ljudi provlače kao eksperti i onda vidimo kada se jave kompleksne situacije koliko su dobri ili loši prediktori stanja, ali znaš, zato je recimo sport, pogotovo kompetitivni sport, najbolji primjer, najčistiji primjer ekspertize, zato što bukvalno igraš igru koju i ishod je jasno definisan i samim tim imaš jasno definisane lupove koji se formiraju u samoj praksi. Medicina je možda na tom nekom spektrumu bliže nekoj sredini gde je ekstremno nikakvu ekspertizu ne sećaš, zato što je bitno da imaš Erikson, recimo ona knjiga Peak, ne znam da li si bio izloženju, ali Erikson je bio najveći izvor literature na temu ekspertize. Mislim, oni su imali najviše publikacije, umro je čovjek skoro, ali mislim da je čak sad još jednu knjigu publikovao njegov postdoc, ali utvrdili su znači nekoliko aspekata šta je ključno za ekspertizu. Ključno je znači da možeš da evaluiraš učinak i da postoje znači feedback loopovi koji su jasno definisani, da znaš da ako... Povratne sprege. Da, povratne sprege, tako bih rekao. Ali povratne sprege koje znači onda možeš da utvrdiš da li je stvar koju si ti uradio dovela do određenog rezultata, nije. I ne mogu setiti, bilo još nekih par faktora, ali onda kad probaš kroz tu prizmu da posmatraš različite neke discipline, shvatiš kako ekonomije, šta znači ekspert iz ekonomije, jako teško definisati, jer kako uopšte meriš nečiji učinak, da li je neko ekspert ili nije. I opet kažem, medicine, ok, možda skroz na levoj strani je ekonomija, skroz na desnoj strani je kompetitivni sport, šah, takve stvari, a medicina je negdje između. Da je razvijaš ti intuiciju, pogotovo ako imaš kliničku praksu i znači uhvataš obrazce, dobijaš feedback, ali određeni domeni medicine su mnogo prijemčivi za formiranje ekspertize u sklopu veština koje praktikuješ svaki dan za razliku od drugih. Jer mi imamo gomilu prakse koju smo usvojili, a koje uopšte ne bi nazvao ekspertizom, nego jednostavno ponašanje obrazaca koji su u tom trenutku bili deo tvoje edukacije. Poput stavljanja SCD-za, TED-za ili heparin 3 puta dnevno svim ležećim pacijentima i tako dalje. Heuristika bi bila što više nešto zavisi od međuljudskih odnosa, tu manje je ekspertize, a više je intuicija, šta god. Pa zašto je zasnovano na fabrikovanim stvarnostima, socijalnim stvarnostima. A medicina u medicini, u zavisnosti od oblasti, može 99% nečega da zavisi od toga ili 0% ako si opšti hirurg koji operiše slepo crevo, mislim, to ne zavisi uopšte od ljudskih interakcija ili imaš apendicitis ili nemaš. Dok sa druge strane neko ko ima fibromijalgiju ili sindrom hroničnog umora ili tako neke slične stvari ili depresivni poremećaj, i pitanje je koliko je to zbog međuljudskih odnosa, koliko je gde je tu biološki supstrat. Pod rizikom da stavit ću aluminijumski šešir, to jest šešir od aluminijumske folije, ali pod rizikom da ne zvučim previše ikonoklastično ili kako već znači anti-establishmentarijalno, vremenom shvatam, opšte ružne konstrukcije, vremenom shvatam ili barem počnem da popravim neku svoju intuiciju ili mišljenje o određenim domenima medicinske prakse, a pogotovo vezanim za generalno psihijatrijske poremećaje, shvativši koliko ne znam, pitanje je koliko je učinkovito. Mislim, daleko od toga, naravno, postoje klinički studije koji su pokazali efikasnost SNRizer, SRizer, ali mislim da je populacija tih pacijenata vrlo slična ljudima koji imaju benefit od checkpoint inhibitor u okviru nekog solarnog tumora, da je 10% ljudi, 20% ljudi možda neće im to rešiti i prebaciti ih dovoljno, ali sve su toliko kompleksni poremeći sa mnogo
zavisnih, promenljivih, koje polaze od osjećaja tvog ličnog identiteta i svakodnevice i okruženja i redovnosti, mislim, sna, fizičke aktivnosti, strukturisanosti života, pređašnjih iskustava, da ti sad možeš samo da upustiš neku tabletu, taj sistem i da kažeš, evo, rešili smo sve probleme, znaš. I daleko toga, ne mislim da ni moderna psihijatrija i psihoterapija pristupa tome na taj način, ali opet vratiš se na onu anegdotu koju ti stalno spominješ, nije rešenje pacijentu koji ima trenutno dijagnozu metastatskog karcinoma u bolnici prepisivati antidepresive. Psihijatrija je laka za kritikovanje, ali ima stvari u internoj medicini i u drugim oblastima medicine koje su jednako zavisne od međuljudskih odnosa, ne bi se reklo na prvi pogled. Naprimer, glavna hronična bolest današnjice je gojaznost i stvari koje idu uz gojaznost, dijabetes tip 2, hipertenzija, kardiovaskularna oboljenja, cerebrovaskularna oboljenja. Ako pratiš dovoljno, ako pratiš put patofiziologije, i to može da se svede, osim u minimalnom broju slučajeva gde je neka familijalna hiperlipidemija. U većini slučajeva u pitanju su opet ljudski životi i način života i stvari koje, da si se rodio negde drugde i da si imao bolje socioekonomske uslove i da živiš, ne znam, na Mediteranu, a ne u Nebrasci ili u Oklahomi, ne bi sad imao BMI 50 i ne bi ti sad sekli nogu, amputirali zbog periferne vaskularne bolesti, zbog nekontrolisanog dijabetesa. Naprimer, čak i tako neke dosta biološke, znači specifične stvari, ako pratiš dovoljno dugo put, misliš da je, vidiš da je u pitanju, stvari, u pitanju su međuljudski odnosi. Pa ne znam kako ja znam da li baš dobro primjer. Evo obzervacija. Kako sam došao u Srbiju, nisam drastično promenio svoju ishranu, čak mnogo više slatkih stvari jedem, jer jednostavno u Srbiji i slatkiši su ovde bolji, krofne i mislim, i generalno kad kupiš čokoladu, mnogo je bolje nego, a ja volim čokoladu. I tela s težinom i ostali isto, ali definitivno je došlo do redistribucije abdominalnog masnog tkiva u korist drugih vrsta tkiva, tako da mi je stvarno upitno koliko u stvari taj fruktozni, visokofruktozni sirup od kukuruza koji se nalazi u svemu menja tvoj metabolizam i mislim, ne osjećam da unosim manje ili više kalorija, opet na momenti kažem nekada baš mnogo veće, tipa siguran sam pojeo pastu, sve što je ostalo, ne bi. Ali definitivno da mi je mnogo lakše da se ne ugojim. To jest da ne osjećam toliku težinu. Mislim da ljudi koji žive na istočnoj obali, koji su profesionalci, nisu toliko izloženi ovome što si ti htio da kažeš high fructose corn syrup. Ne bi se složio, zato što mislim da je bukvalno u svemu, imaš ga u hlebu, mislim, osim ako ne priš sve od početnih namirnica sam, svaka stvar, mislim, čak pijem Coca-Cola sa šećerom ovde, znači trebalo da bude mnogo gore situacija, ali mislim, ovo je individualna obzervacija moja, nebitno. I druga obzervacija da ima više gojazne dece sad u Srbiji, ono što primećujem, što opet je upliv. Ali, mislim, znači kada... Mislim da to nije upliv kukuruznog sirupa sa visokim sadržajem fruktoze ili ne, mislim to, mislim, ne HFCS. To je, u pitanju je stvar životnog stila, koji opet zavisi od međuljudskih odnosa. Pa zavisi to koliko imaš para, mislim, na prvo mjesto. Da, socioekonomija, to nije biologija, to je ekonomija koja spada u ovaj spektar kompleksnih sistema. Razumijem što hoćeš kažeš. Kad si međuljudski odnos, ja sam zamišljao odnosi na poslu, odnosi u porodici. Nisam razumio ne, mislim na kompleksne sisteme, mislim na taj širi kontekst. Mislim da bi bilo jako lepo kada bi epidemija gojaznosti u Americi bila ova piramida ishrane je bila pogrešna, pričali smo ljudima da uzimaju ugljene hidrate i sad kada smo to popravili, sada će biti bolje. Bilo bi super da je to, ali mislim da nije to. Mislim da je problem insistiranje na životu u
u autu i automobila kao primarni način transporta i razlozi zašto ljudi više vole da žive u predgrađima, u ogromnoj kući i da putuju autom na posao nego da šetaju do posla i gomila tih drugih sitnih stvari koje bih ja sve sveo pod međuljudski odnos i kompleksni sistemi, a ne biologija. Ok, slažem se. Slažem se u svakom slučaju. Mislim, i nema pogrešno, ne mislim kao visokofruktozni kukuruzni sirup. Mislim, generalno samo dodavanje saharoze u ovom milionom obliku. Da li saharoza kao disaharid ili 2 odvojena monosaharida, ali je jedan od većih faktora. Ali de facto ja ovdje... ali ovo mi je misaoni eksperiment. Recimo da postoje 2 sveta. Jedan svet u kome su gradovi takvi da možeš da šetaš, gde ljudi poznaju svoje komšije, gde se više druže međusobno, gde ljudi šetaju do posla i tako rade i ne provode 30% dana u autu, a da je hrana ista kao ova, znači puna high fructose corn sirupa, i drugi svet gde ljudi žive ovako kako žive, znači stalno su u autu, žive u predgrađima, daleko, ne šetaju uopšte, nema fizičke aktivnosti, otuđeni su od okoline, znači znaju samo ljude na ekranu i možda svoju decu i roditelje, ali to je pitanje, a jedu sve u Whole Foodsu, znači sve je organsko i sve su duge i zvezdice i sve super. Mislim da bi zdravlje bilo bolje u ovoj prvoj situaciji nego u ovoj drugoj. Pa evo, mislim ti dam stvari koje možda mogu da pruže kao kontraargument. Možda pogledaš neki grad u Americi iz 60-ih koji je imao sličnu urbanističku strukturu kao sada u kontekstu vožnje automobila na posao, mislim... Ne, gradovi 60-ih su tek počinjali sadašnju situaciju. Prelomna tačka sadašnjeg života bile su 70. godine. Ok, svakom slučaju 70. 80. ali druga stvar, ako nećeš da prihvaćaš to uopšte kao argument, ali kad razmišljaš Amerika, suburbia, znači ljudi su vozili auto na posao, ali nebitno, nisu išli sigurno biciklom. A druga stvar je, mislim, porast incidence masne jetre kod dece i dečjeg dijabetesa. Mislim, znači, fruktoza se metaboliše isključivo u jetri i metaboliše isključivo gde ulazi u sintezu masnih kiselina, tako da te 2 stvari su... A to nema veze sa činjenicom da deca sada jedva izlaze napolju i da su svi njihovi pokreti praćeni helikopter roditeljima gde ne smiješ da izađeš na ulicu. Ali ta masna jetra mora dođe negde. Masna jetra ne dolazi od neaktivnosti, masna jetra dolazi od fruktoze, mislim... Znači, ta deca ne piju alkohol. Nealkoholni steatozni hepatitis, mislim, ajde, ulazit ćemo, ali da, mislim, to je vrlo, to je još, mislim, iz 2000-ih je krenula ta literatura, vrlo jasno. Mislim da je to nutricionistička literatura nije koja ima... biokemija u pitanju. Mislim, i eksperimenti na miševima i tako dalje, tako dalje. Znači, nije, mislim... Eksperimenti na višem, znači ekstrapolišeš od miševa do pa ne dece. Mislim, dao sam ti kliničke primjere, rekao sam ti, znači, porast nealkoholnog steatohepatitisa i tako dalje, tako dalje. Mislim, masna jetra. Znači, od čega možeš dobiješ masnu jetra? Hoćeš da kažeš da deca 70-ih nisu pila gomilu Coca-Cola? Nisu se razbijala od Coca-Cola. Pa to, ali vidiš sad tvoj argument koji praviš isto argument u kojoj meri, zato što isto je tako mogu kažem, hoćeš da kažeš da su ljudi išli na posao peške 70-ih, znači pitanje u kojoj meri je sve jedno i drugo, ali da de facto... Više, bar su radnička klasa pod navodnicima je mogla da šeta do posla, jer su živeli u gradovima koji su bili razrušeni, jeftini za život i onda su mogli da došetaju do tog mesta. A sada kada su se svi preselili u predgrađa, sada i radnička klasa trpi od... Ok, mislim da lupamo gluposti i da nam trebaju konkretni brojevi da bi uopšte mogli da utvrdimo, da mislim ovako možemo do sutra. Jer ja mogu kažem, jesi gledao Mad Men i u Mad Menu svi voze kola na posao. Mislim, razumiješ, znači mislim da nemamo previše konkretnih primjera, nego je više šta si čitao. Da sam pričao o misaonom eksperimentu. Da, ne, misaonom eksperimentu. Mislim da
generalno volio bih da postoje podaci koji bi potvrdili, ali intuicija mi kaže da je više u pitanju to, način života, a ne bilo kakva hemija. I znam da postoje hipoteze da ima puno litijuma u vodi i zbog tog litijuma su ljudi sada gojazni i tako neke jedna stvar koja... Nismo evoluirali. Ono što je pokazano i dokazano je da povećanje količine fruktoze, metabolizma fruktoze i masnih jetra utiču na smanjivanje insulinske osjetljivosti. I to je, mislim, metabolički sindrom. I mislim, to je stvar koja, mislim da nije previše nejasno definisana niti u nekim začecima. Mislim da ima dovoljno dobre literature koja ukazuje na tu povezanost i da jedini način da metabolišemo fruktozu je preko jednog metaboličkog puta, do glukozu možemo na više načina metabolišemo, jer nismo evoluirali da budemo izloženi velikoj količini fruktoze. Mislim, znači voće koje nađeš, ali koliko ti moraš voće da pojedeš da bi napravio load koji ima jedna čaša Coca-Cola, mislim, tako da... Ima revijski rad koji je baš taj bio hemičar, da li iz Bostona, ali ne znam. Uglavnom, imali su revijski rad pre možda 5 godina sa svojom grupom gde su ponovo se vratili na ono što su radili. Mislim, baš se skoro čitao, tako ću ti poslati. Mislim. Ali okej, slaže se. Mislim, eksperiment, kompleksni sistemi, mnogo međuzavisnih, promenljivih. Ja, zbog availability heuristika i recency biasa, mi ovo isplivava kao validno. I obe stvari mogu da budu istinite u isto vreme i mislim, tako da nije... Da, upravo se o tome radi. Te dve stvari nisu međusobno isključive. Ono što bih ja rekao je kada bih birao život između dva svetova, između dva sveta, gde u prvom je fruktoza svuda, ali se živi tako da nisi sve vreme u autu i da su međuljudski odnosi bolji, i sveta gde je sva hrana super, a živi se ovako kao što se živi, izabrao bih ovaj prvi. Mislim, to mi je heuristika. Mislim da generalno baš zbog te kompleksnosti taj način života utiče na zdravlje ljudi i na način na koje ne možemo da zamislimo. I da je odgovoran za gomilu stvari koje viđamo u klinici i gomilu novih oboljenja. Jer kad si otuđen od ljudi, generalno svaki mali bol, svaki mali problem će se pretvoriti u nešto zbog čega ćeš ići kod lekara. I ako ne znam, imaš hronični kašalj, ali o tom kašlju možeš da pričaš sa ljudima sa kojima živiš i imaš druge stvari koje ti okupiraju mozak i ne obraćaš toliko pažnje na njega, neće biti veliki problem, nećeš otići kod lekara. Ali ako si neko ko živi sam, kući, nemaš nikakve druge preokupacije, samo razmišljaš o tom kašlju, naravno da ćeš vidjeti 5 lekara uzastopno da ti kažu zašto kašljaš. Iako medicina možda neće moći da ti da odgovor na to zašto kašljaš. To je problem. Što mislim da smo stavili, kako bih ovo definisao, pritisak prosvetljenja i apsolutnog znanja koji je dogmatično imala u prošlosti religija na nauku. I zato, mislim, vraćamo se staroj temi toga gde se sve previše dogmatično kategorički posmatra i odgovori očigledno koji su nedovoljni dovode u pitanje onda čitavo ustrojstvo kliničke medicine, što mislim da nije tačno, ali mislim da je to heuristika kojim se ljudi služe, pogotovo oni koji su imali određen model mišljenja i sveta o tome da medicina ima odgovor na sve. Znaš da ti ona ideja, ima lek za rak, samo ga kriju i čuvaju ga bogati, zato što sigurno ima i sigurno neko zna. Nije moguće da su ove stvari toliko kompleksne, da mi ih još nismo skapirali i pitanje je kada ćemo ih skapirati i u kojoj meri, na koji način i da li uopšte sad imamo tehnologiju koja će nam dozvoliti da to skapirujemo ili da dejstvujemo na to. Ne, sigurno postoji, samo se ne daju. Ne daju da postoji. To je problem sa sadašnjom promocijom nauke generalno, gde imaš gomilu saopštenja za javnost koji opisuju studije gde je, 3 od 5 miševa sa rakom su preživela ovu terapiju i to se prodaje kao revolucionalni lek za rak.
I onda ljudi koji to čitaju ne sećaju se detalja, ali znaju da su u poslednjih 5 godina pročitali o 10 različitih revolucionarnih lekova za rak i šta se onda desilo sa tim lekovima, zašto ljudi i dalje umiru od raka. Tako da sa jedne strane postoji pritisak da se sve promoviše kao revolucionarno i ono game changing, da će promeniti igru, jer tako to je način da skupiš financijska sredstva da dalje razvijaš neki lek, da, ali sa druge strane ljudi misle pa mi smo stigli do cilja, zašto onda ne znam, moja baba, ujak, sestrić umiru od raka kada su ga 5 puta do sad pronašli. Vidiš, to se sada jako zanimljivo dotiče nečega u čemu smo diskutovali i onih klipova koji sam ti podelio sa Facebooka, šalim se, koji analiziraju Weinsteinove definicije društvenih pojava s kojim si već donekle upoznat. Misliš na Erika Weinsteina? Da, Erika. Fizičara. Ne na Harvey Weinstein. Da. A opet se tiče nečega, a kad pričamo o intuiciji, što je meni uvek nekako intuitivno bilo smisleno, ali i mislim da smo se i mi dotakli toga u diskusiju, toga da eksponencijalna progresija naučnog znanja je jako teško održiva, pogotovo ako, mislim, imaš diminishing returns i gledaš pogotovo ekonomske trendove i trendove u nauci u zadnjim decenijama. Sad shvatio sam našao jednu knjigu koju hoću da mi downloaduješ. Ali problem je u ideji koja je preuzela maha od kraja Drugog svjetskog rata, to je da je progres nezaustavljiv i da ćemo, samo je pitanje dana kad će iza ćoška biti neko novo revolucionarno otkriće, a mislim da smo i tekako već odavno živimo na staroj slavi i prešli neki inkrementalniji i upitno je koliko suštinski bolji pristup, ali da je delimično to tehnološki uslovljeno i ekonomskim prilikama, a ne sad da ne znam, se neka znanja kriju ili mislim no. Dobro, to je problem progresa i sasvim sigurno nije linearan i to je dobar litmus test da vidiš da li tvoj omiljeni intelektualac, da li u stvari ume da razmišlja ili ne. Jer meni je glavni litmus knjige ovog Hararija, koji je glavni zagovornik te teze o linearnoj progresiji i usponje i sada smo prevazišli sve probleme, sada treba da razmišljamo o singularity i da ostalim stvarima. Ceo svet je bio na nuklearnoj energiji od Drugog svjetskog rata i da je energija bila mnogo jeftinija i da, razumeš, možda bismo i nastavili, ali opet bi došlo do zaravnjenja krijeve u nekom trenutku i usporavanja. Šta bi bilo kad bi bilo, ali generalno meni je šta ova osoba misli o Harariju i ako imaju samo pozitivna mišljenja i sve super itd. Odmah mi se mišljenje o toj osobi spušta, pada, jer to je i isto je i kako se zove, Pinker je isto zagovornik da linearna progresija, svet je sve bolji i bolji, jer to te onda zavede na to da ne moraš ništa da radiš aktivno, pa jednostavno priroda stvari je takva da će stvari biti bolje i bolje i mislim da veliki deo ovog zastoja u kome smo poslednjih 20 godina sigurno, znači od 2000-te sigurno, ali ja bih rekao i 50 godina, od 70-ih, 80-ih, je to što su na pozicije opet ljudi koji... zastoja, samo u poređenju sa mislim, sigurno smo bolji nego što smo bili u praistoriji što se tiče brzine razvoja tehnologije. Mislim. Ne, pričamo o relativno na period od 1850 do 1950, gde se svet promenio od musketa i mačeva i nemanja vode, nuklearnu, u imanja struje, nuklearnu energiju, nuklearnu energiju, Da, znači taj period 1850 do 1950. uporedi sa 1950 pa do sada. Mislim, nije isti vremenski period, ali kad bi se prebacio 1950, tu su automobili, gradovi izgledaju sada kao što su izgledali i tada, postoji telefon, ljudi, ti kad im pokažeš kompjuter, to je, to ne postoji, ali ljudi su imali ideju o tome, ljudi su pričali o tome.
I postoje oni masovni kompjuteri koji ENIAC i šta god, znači ljudi su znali da će stvari doći do ovoga što imamo sada. A ti nekome 1850 da pokažeš tehnologiju iz 1950. to je... Znači, sada mimikrom pokazujem eksplodiranje glave za ljude koji nemaju uvid u video snimke. Potpuno je drugačije. Tako da, i sada ako praviš te periode, zanimljivo je, znači gledaš 1900 i 1950 uporedi se periodom među 1950 i 2000. Opet, sve su manje i manje promene koje vidiš i mislim da je velikim delom došlo do, sad postoje dve alternativne hipoteze, da je taj period iz prelaza 19. u 20. vek, da je to aberacija i da se nikada to više neće ponoviti i da je to bila jedinstvena stvar i da to je to. I sad se vraćamo na period srednjeg veka. A druga stvar je da smo bili na usponu i onda su došli ljudi koji su mislili da će te stvari doći same od sebe i da ne moraš aktivno da učestvuješ u razvoju toga i koji su mentalne, financijske, druge kapacitete ulagali u očuvanje svojih pozicija i u igranju političkih igara međuljudskih odnosa, a ne toliko u razvoj same nauke. I da smo sada da smo zbog toga u toj poziciji. Mislim da to je jedan od faktora, mislim da je vrlo multifaktorijalno i jedan isto, mislim, nemaš pritisak toga da li će Nemci da osvoje svet ili da li ćeš da izgubiš rat ili šta god, dok mislim, ko zna, možda nećemo doživjeti sutra, hajde svi da radimo 100 sati nedeljno. Pa ne bih toliko insistirao na Drugom svjetskom ratu kao katalizator. Ne, mislim, Drugi svjetski rat generalno, mislim, osjećaj urgencije. Pa dobro, ali, brate, Drugi svjetski rat je donao, mislim, nuklearnu bombu, mislim, znači... Pa dobro, ali sva tehnologija i fizika i znanja koje su dovelo do nuklearne bombe bila su poznata 36. 37. Znači nije to, da, Drugi svjetski rat je to ubrzao, ali ne bih rekao da je on isključivo odgovoran za to. Da, iako gledaš razlike između 1900. i 1940. je veće nego između 1940. i ne znam 60. godina. No. Tako da ne bih rekao da je samo pritisak koji su zemlje osjećale zbog nacista ili čega god. Ba, nisam rekao da je samo to. Nisam rekao da je multifaktor. Ali ono što je zanimljivo i što se dotiče toga je knjiga ta koju se pokušao sam da nađem online, ali nema. Science since Babylon. 61. je objavljena na osnovu serije predavanja na Yale-u gde je lik prošao kroz istoriju nauke i bukvalno utvrdio da nismo na eksponencijalnoj skali, nego sada dolazimo, znači, kao do zaravnjenja, jer je počeo jedan od argumenta je isto ekspanzija nauke bi značila da bi dalje morao da ekspandiraš, da bi eksponencijalno nastavljao napred, da ekspandiraš broj naučnika u populaciji, što bi dovelo do velike zamene opšte populacije i preorijentisanje na zanimanje novim otkrićima. Tako da mislim, ima mnogo potencijalnih faktora, ali da je free rider problem koji ne znam kako bi slepi putnik ili kako već, problem slepog putnika vjerojatno ima definisan, pošto je jasan pojam u literaturi, veliki faktor u svemu ovome. I opet stiče onoga što kad smo pričali, ne znam, već par mjeseci, ali zapitaš se koliko ljudi stvarno iskreno radi svoj posao kada gledaš malo, mislim, kad uporediš mislim, vidiš, znači, kako stvari izgledaju koji su izašle, koji su publikovane, koje su i onda se zapitaš, mislim, koliko svi stvarno dajemo svoj maksimum, da li imamo potrebu da radimo to, a delimično možda zato što nismo motivisani jer verujemo u ideju nezaustavljivog progresa koji onda te demotiviše na neki način. Tako da možda i ta ista ili slična populacija bi se drugačije ponašala u drugom vremenskom periodu kada taj progres ne bi bio zagarantovan. Da, to je cirkularna logika koja dovede u stramputicu ljude koji rade u velikim institucijama generalno ili se bave ezoteričnim poljima nauke, a ta stramputica je, ok, ja sam sada istraživač na Harvardu ili Yale-u
i objavio sam ovaj rad koji je potpuna glupost jer sam lenja i objavljen je zato što imam titulu Harvarda ili Yale, afilijaciju Harvarda ili Yale iza sebe, ali taj rad nije glup jer Harvard i Yale su reputabilne institucije koje ne bi objavile nešto ako je glupo, tako da ovo ne može da bude glupo jer je izašlo odande. I tako da imaš gomilu radova koji su... A u isto vreme te Ivy League škole, naročito u medicini, se krenule da šire pipke gde ograničavaju broj studenata, ali ima gomila lekara, rezidenata, koji su specijalizanata i subspecijalizanata koji rade u bolnicama koji imaju afilijaciju sa velikim ustanovama i koji se zakite tom afilijacijom i tako spamuju, šalju gomilu đubreta u etar i tako zagađaju PubMed pretrage i generalno intelektualni prostor. Ima smisla. I kako ima smisla i mislim sam malo uzvišen što sam to ostavio na svojoj koži jer sam u 2 specifične domena literature u zadnjih 3 do 6 meseci proveo dosta vremena pokušavajući da kroz pretragu dođem do informacija i shvativši da znaš kad čitaš nedeljama i onda odjednom ispadne neki rad i fazonu si kako nisam vidio ovaj rad uopšte. Kako ovo do sada nije izašlo na Google Scholaru ni na PubMed. Međutim, i to sad možda, da ne ulazim u tangente, ali kao preporuka, možda i znaš stvari, mislim se podelio s tom, ali postao su jako zreo proizvod sada. connectedpapers.com i stavit ću link, pogotovo za ljudi koji, kapiram da par ljudi koji sluša se bavi akademijom, a da to nije čista pedagogija kao što si ti definisao svojevremeno. Mislim, ono što radi je da semantički vezuje radove i nije samo ono kao radovi koji citiraju ove radove, ali između toga i jeste, ali napraviti kao grafik mrežu i sa strane imaš mislim, naravno linearno i onda možda skačeš iz jednog u radi da vidiš koji su, znači, prior works, znači šta je dovelo od tog rada i on kapir da ima neki algoritam, možda je zastav na machine learningu, mislim da čak jeste deo toga, gde kapiram da vuče deo iz uvoda i kapiram da vuče koji radovi citiraju koje radove, ali znaš šta je dovelo do tog rada, a onda imaš derivative works, gde možda vidiš rad recimo iz 2018. ali onda bukvalno vidiš 4, 5, 6 radova na listi od 20 koji stvarno su publikovani zadnjih godinu, 2 dana, koji jesu derivat toga i nastavljaju dalje. Uglavnom hoću kažem da postoji sada otvoren prostor i imaš par servisa, nijedan nije dobar kao ovaj, koji su na neki način meta pretraživači literature jer ti omogućavaju da brže isplivaš kroz svo to đubre da bi na kraju došao do nekog kvanta informacije koji je potencijalno značajan. Naravno, oni su savršeni i sve to, mislim, ali... Generalno to polje veštačke inteligencije koja treba da ti pomogne u pretrazi literature i razumevanju literature, to je groblje ambicija informacione tehnologije jer ima gomila tih proizvoda i jedan od osoba koja je radila na jednom od tih koji je na kraju propao imala je odličan thread na Twitteru gde piše o tome kako je teško uopšte napraviti nešto što funkcioniše, a onda i kada napraviš nešto što jako dobro funkcioniše, ljudi uglavnom očekuju da je to besplatno. I shvatiš da u produktivnim laboratorijama koje proizvode dobre radove, reproducibilne i tako dalje, oni uglavnom ne funkcionišu na principu sad ću pretražiti literaturu i da vidim šta se dešava, nego funkcionišu na principu implicitnog znanja, na principu pitanja kolega da ti daju na podatke. Principu PubMed alertova za ključne reči da opet filtriraš gomilu đubreta, samo je to ide u tvoj inbox umjesto da ti aktivno pretražuješ i vremenom razviš iskustvo da prepoznaš mnogo brže šta je đubre, šta je potencijalno signal, ali opet zahteva određen rad. Ali kad si to spomenuo, samo neću ti sečem previše, ali Connected Papers je počeo od ovog meseca da naplaćuje $5 mesečno da bi mogao da koristiš sve feature. Tako da mislim da rade dobru stvar. Nastaje. Da, mislim, slažem se da tim da ako imaš nešto što vredi treba naplatiti, ali plašim se da upravo ljudi koji najviše koristi imaju od takvog proizvoda su ljudi koji su najmanje sposobni da plate. To su studenti ili ljudi koji su na početku karijere, a ako neko ima
ne znam, 150.000 godišnje platu i 200.000 godišnje platu i gomilu postdokova laboratorija. Mislim, njima ti proizvodi ne trebaju. Tako da je to malo, a postdoc, neki koji je na početku karijere, oni koliko primaju? 40.000 godišnje, 50.000 godišnje, $5 mesečno, to je $60 ukupno. Ne znam koliko su spremni da to plate uz sve ostale pretplate koje imaju. Tako da je to je, postoji diskrepanca između platežne sposobnosti ljudi kojima to zaista treba i činjenice da oni moraju to da naplaćuju da bi od nečega živali. Da, ok, $3 mesečno da se ispremi, drugo možda pitaš svog mentora, to jest PI-a, to jest advisora, da plati to kad već plaćaju biorender i misli se ostale adjunkte za akademski rad, ali slažem se, tako da slava Sci-Hubu i shvatio sam da uopšte se ne logujem sada na svoj VPN, nego samo odem na Sci-Hub. Izotero ima ekstenziju za Sci-Hub, tako da automatski kad importuješ referencu odmah traži PDF i ta žena bi trebalo, ne znam, da dobije Nobelovu nagradu. Ne, to. Mislim da ono ljudi prepoznaje korisnost toga. Ona je, recimo, jedan od razloga zašto znanje ne usporava. I to je jedan od razloga, conversely, obratno zašto znanje usporava i isto vrijeme gatekeepovanje znanja, da ti ne može dozvoliš ostalim zemljama koje imaju možda kapacitet jer imaju dosta, ako ništa drugo, ljudske snage koje žele da procesira informacije i smišlja nova pitanja, nema ili im je ograničen pristup literaturi. Da, u to ime dobro je što je izvršna vlast u Americi odlučila da zahteva da bilo što prima pare od države mora da bude open source na dan objavljivanja, a ne sa zadrškom od godinu dana. Što će početi sa primjerom 2025. ili 6. tako nešto, ali bolje ikad nego nikad. Ne znam kako će izdavačke kuće preživjeti taj udar na novčanik. Da, jer uslov toga je da ne bude dodatna naplata open source-ovanja tih radova. Kako će preživjeti? Baš me zanima da li uopšte postoje podaci o njihovom poslovanju. Mislim da su oni jedan od najvećih griftera u istoriji ljudske civilizacije za količinu unetog rada. Imaš ljude koji ti besplatno recenziraju radove i onda imaš ljude koji ti submituju radove da bi napredovali karijeri i ti, ne znam, koliki ti je overhead. Pogotovo sada kada 95, možda čak i 99% literature se konzumira na internetu, koliko je jeftinije plaćati servere nego štampati radovi, štampati časopise i distribuirati ih. Tako da baš me zabole kako će preživjeti izdavačke kuće. Ako ne prežive, super, ne trebaju nam. Znači, radovi će biti publikovani na osnovu merita. Mislim, kao naćemo novi sistem, mislim. Jer oni više nisu potrebni. Bili su potrebni kad je trebalo neko fizički da ti štampa znači, ono što je straži institucije su ljudi koji su to institucije, znači urednici, ali mislim, kapiram da će kvalitetni ljudi preko interneta moći da se okupe na 1000 različitih načina i mislim, ja dajem sad ekstremni primjer, daleko od toga. Naći način da preživi kao što je New York Times našao način da preživi i da bude još profitabilniji, ali jer Elsevier je kupio Mendeley, brat. Mislim, sve te stvari su, i to je kupio još pre 10 godina, tako da i tekako oni diverzifikuju svoj portfolio, kao što Saudi Arabija sad ulože u obnovljiva goriva i mislim, tako i svi oni nalaze. Kao što Apple postaje banka, mislim, svi oni nalaze načina da ostanu profitabilni. Mislim da to im neće pomoći, jer ako neku publikaciju čine ljudi koji tu objavljuju i urednici, u ovim plaćenim publikacijama nijedni ni drugi ne primaju platu. Znači, ne znam, možda glavni urednik u New England Journalu prima, ali obično pomoćni urednici koji rade najveći deo posla i autori svakako ne primaju nikakav novac. Šta više, autori plaćaju da bi se njihovi radovi objavljivali. Što je, double bizar. Dip. Ne, sjajan biznis model, Znači, mislim, to samo autistični akademici mogu dozvoliti da egzistira više od 100 godina, pogotovo u zadnjih 20 godina. Mislim, naravno, Archive je, recimo, pričao sam sa našim kolegom, nešto spominjem ime, ali on je bio tada na Yale-u kada su fizičari krenuli da prave Archive i za neke discipline definitivno ima mnogo više smisla da samo publikuješ
stvari, ali lupam, jedna jako bitna referenca koju sam sad citirao na BioArchive-u već 2 godine, još nije izašla glavna publikacija i bar mi jedno 10 velikih radova je citiralo sa BioArchive-a, zato što jednostavno je veliki rad u pitanju, sa mnogo rezultata. Jedino što mislim, naravno, nije prošlo recenziju itd., ali grupa je respektabilna, imaju niz publikacija, znači samo vratno čekaju ostatak kliničkih podataka za korelaciju. Nebitno, ali i možda već sad submituju. Ali hoću ti kažem da polako curi sa strana, polako curi, pritisci se formiraju, neće preko noći sad BioArchive postati izvor validnih informacija, ni ne treba, ali moramo da probamo neki novi način peer review-a i publikovanja, a da nije vezan za gatekeepere koji vrlo dobro znaju ko je njih šta rade. Ok, da kontraargument tome, koji nisam siguran da verujem, ali može da se napravi. To je da smo sada u situaciji u kojoj su tradicionalni mediji, vesti i tako dalje bili pre 10 godina, 15, gde smo na pragu toga da više nema čuvara kapija, gatekeepera, gde će sve biti javno dostupno, svako može da piše o svemu i da će javnost biti ta koja odlučuje šta je tačno, a šta ne. Kako misliš, koje su iskustva iz posljednjih 10 godina vezano za vesti i za taj način publikacije? Kažem da mislim da to nije rešenje. Ali rešenje će biti da neko nađe način da sa još manje overheada koji ovi mastodonti posluju njime, jer vidiš koliko ljudi zapošljavaju, koliko su ti ljudi neefikasni u korespondenciji s njima, što je jako frustrirajuće, povrh svega što ti uzimaju pare, to su uzimaju pare poreskih obveznika, jer svi ti ljudi daju pare svojih grantova koji su uglavnom NIH grantovi, da bi publikovali te radove tim open source journalima, da bi uopšte stigao do svoje publike. Hoću ti kažem, naći će neko način da napravi kompaniju sa mnogo manje zaposlenih, koji će biti for profit, jednostavno imaće biznis model i koji će možda čak i plaćati recenzente i plaćaš subscription, plaćaš access, ali će biti Ako neko ima kompaniju koja radi za profit, koja je njihova motivacija da ne nastave ovo što se sada dešava, ali smanjenjem svojih troškova povećaju svoj profit? Ajde ponovi, samo da želim da te razumem šta si tačno rekao. Ako neka firma, ako postoji neka kompanija koja nije neprofitna organizacija, kompanija koja radi za profit i hoće da maksimizira profit, koja je njihova motivacija da smanje sami sebi profit time što neće naplaćivati ništa, a kada već postoji super situacija gde ako smanje svoje troškove, a održe naplaćivanje svega drugog kao što je sada, mogu sebi samo da povećaju profit. Koja je njihova motivacija da ga smanje? Pa je institucionalna zatucanost. I zašto se nalazimo na prelomu krijeve, kao što si rekao, free rider problem, i svi ti ljudi koji su tim organizacijama, koji su same već postale ogromne i da bi funkcionisale dalje. Sigurno ima neki office space lik koji u tim organizacijama Pa ima tih organizacija koje smanjuju troškove i koje sad učestvuju kao izdavači, ali to su Frontiers i MDPI i sviđa mi se i Frontiers druge... i sad smo MDPI publikovali, i sviđa mi se, znači kako je, barem ako ništa drugo, jako su čitljivi online. Znači, to mi je prva stvar. Kada vidiš da rad možeš da čitaš i da ne izgleda kao da neko pokušao da prekopira sam časopis ili ne daj Bože, PMC, mada dobro, sad se stvari navike, ali ali Frontiers i dalje naplaćuje izdavanje radova. I to dosta naplaćuje. Da, znam. No. To ti kažem. Dakle, ali dobro, neko će napraviti startup koji neće da naplaćuje autorima i naplaćivaće subscription i imaće dovoljno, postoji način da se disruptuje ovo tržište, to je definitivno, vidiš gde sve curi, tako da, mogu da vidim sada sa trenutnim novom tehnologijom, pogotovo može bude recimo online only časopis. Znači da ti je sve vezano što se tiče same distribucije, štampe, preloma. Drugo, možda nađeš načine da
prelom napraviš mnogo manje komplikovan, da ne mora to bude Word sa određenim typesettingom koji moraš 50 puta da podešavaš, nego imaš način da mnogo lakše, mislim, prevedeš, znači nešto što je neko napisao u sam čas. Ja mislim da oni gomilu vremena i resursa potroše na te gluposti, jer to je ono 80% tvoje publikacije, znači back and forth sa časopisom oko ispravljanja nekih stvari, mislim. Tu se slažem. Ne znam koliko online only časopisi mogu da pomognu, jer sam imao iskustva sa jednim od njih, Blood Advances, da smo mesecima čekali da njihovi grafički dizajneri promene boje na nekoj slici i onda je nisu promenili kako treba. BioRender je tu disruptovao to tržište potpuno. Svi medicinski ilustratori, mislim ne svi, ali velika većina će postati obsolentni. Znači, pogotovo sad kad čitaš radove zadnjih par godina, nenormalno je koliko je se proširio. I svaka im čast, mislim, svaka čast, mislim. Slažem se, koristam ih i obožavatelj sam, ali ovo je bio grafikon koji ne možeš da uradiš u BioRenderu, a za koji su tražili neke specifične boje i malo mi je čudno da online časopis ima samo 6 boja koje možeš da izabereš za korišćenje, koje su sve ali već vidiš, ukazuješ na neefikasnosti koje je normalna kompanija koja bi bila online only časopis definitivno sa trunkom zdravog razuma ne bi imala ta ograničenja, razumeš? Ili bi ta ograničenja imala u smislu kao mora da bude colorblind, mora da bude za ljudi sa slepilom za boje kompatibilno, pa zato možda, ali ne da bude zato što smo nasledili praksu Blada koji jeste časopis koji publikuje, mislim, fizički. Da, mislim da je to bilo. Mislim da su samo primenili pravila Blada na online only časopis. Ali dobro, preživio sam. Izašlo je 6 meseci kasnije nego što je trebalo, ali preživi čovjek.